Ne moramo za ručak. Palentu. Drži. Ručak krompir. Kako ga? Nalila. Mm. Još nisam nešao WC. Mm? Još nisam nešao WC. E, reci moj prašo. Filipe, reci. My precious. Jo, isti smigl, jebo mater svoju. Saro, kako koša ta feta? Sir. Oko 300. Veri mi da se isplatno. Pa znam, pa još je ovaj veliče. Znaš koliko smo dobili? Ja, mislim, nismo ni para, baš mi imali malo para ove nedelje. Kako malo, pa imali ste isto koji mi? 3.500. Mi smo vratili 1.500, smo dugo vratili. Pa eto, mi smo za 3.200, hrane za 3, ne znam, za 3. E pa, Saro, ove nedelje nećeš biti dobra, kao ni ja. No, što ga nismo. Što? Pa šta ška će bude gasa?